Valjevo je bilo mala sredina, svi te poznaju i svi su znali ko sam ja, ali ja sam bila lepotica i svi su jurili za mnom. Mnogo sam imala udvarača i momaka. Stvarno sam bila seksi mačka, pa vidite po meni. Da vam kažem, u komšiluku su mnoge žene zavidele me, jer sam mnogo razrušila brakova. Ali nisam ja kriva ako svi kidišu na mene i svi se zaljubili mene i jure me. Nisam ja to kriva. Nek se one čuvaju svoje muževe. Ja imam mnogo momaka.